Ja sam Sanja Stojedinović, šef poslastičarnice u hotelu Crown Plaza. Sanja je prvenstveno majka, drugarica i tetka i prijatelj i jako veliki humanista. Igram i fudbal, igram i odbojku sa sinom i pričam o avionima sa ćerkom. Moja ćerka je otišla drugim stopama, ona se bavi avionima, hoće da bude pilot ili kontroler leta i ona će mene da vozi dok ja budem pravila kolače. Stvaranje je umetnost, poslastičarstvo jeste umetnost. Da, poslastičarstvo je umetnost i veština, i spretnost, i brzina, i snalažljivost, i da u momentu kad ti treba torta za odmah, da ti to imaš u glavi šta ćeš da napraviš, stvoriš, kako da izvedeš da to izgleda lepo, ukusno i primamljivo. Radim kao poslastičar, a stvaram slatki svet bez predrasuda za devojčice.